Prošli put ki nam nisam Ja bio. zbudim, ja čignem ruke. Tu bi bilo sušicu, tak, tu. Krila da imate, da mi Šeško ti glava dao do ovome. Dobro večer. Dobro večer. Drago mi je da smo se okupili opet isto u velikom broju. Ne, nije baš svima drago što da rabotamo. Vrijeme provodi, rane ne zarašćavaju, boli, pogotovo kad se meni vrijeme. Dobro kolega, ne lamkaj više. Ja vidim da ste vi ranjet. Kome? Nego da vidimo da li su svi predstavnici sela tu. Da vidimo, baš me interesuje. Gračanica, Da, Dobrotin, Evo ga ovdje. Dojna Guštenica, Tu sam. Livađe, Tu sam. Sušica. ne, tu sam ovaj put, ali Opa, vato, Sušica je tu. Ovaj put nema da mi uteknete krila da imate. Tu ima da budem. Dobro kolega, Sve kasnije. Ajde, Gornja Gušterica, Laplje selo, Prejace. Tu naleglo svi. Koliko se sećam, pre 3 godine dado smo projekat deponija u Livađe. Da. Gde je taj predstavnik da ga vidimo? A nema što da vidite bre. Što da vidite? Ja sam. Mi smo dali sve od sebe da taj projekat uspe. Čak smo vam i pomogli da dobijete deponiju. Ste me ukračili? Dobro kolega, da vidimo dokle ste stigli vi s taj projekat. Ne smo mrdali od kraja, od početak. Kako? To ko lepo jer ne smo zainteresovani više za taj projekt. A za što ste zainteresovani? Šta ovdje? Ko može nešto drugo, dobro, taj projekt nećemo. Čekaj bre, malo bre. Kako nećete? Vidi bogati, Tako ne, stani malo, pa mi smo se žrtvovali za taj projekat da vi dobijete vi to. Hvala mi ali evo može u Guštericu, Prejace, Čekaj malo bre, stani me, pa šta je sa tim, zašto, čemu je problem, što polako? Neće ovi moji, ne ni odgovara, ne smo za to. Pa mi vama da pomognemo. Hvala mi. Šta bre, hvala bre? Nema hvala. Kako hvala bre, ti bre, taj projekat, to je završeno čovječe. Treba da ga razumete. Koga da razumijem? Investicija, ništa nije završeno dok nije gotovo. Ovo nije gotovo, prema tome nije ni završeno. Neć da čujem za deponiju u Livađevi, jasno. Čuješ. Čekaj sad, taj projekat otpada, šta? Mi smo se dogovorili za ekonomiju, ne za ovo. Zagnjecanje. Ja mislim da je bila deponija. Da. Nemojte mi Žigenicu da mi drobite deponija u Livađi da bine ne može, jasno. Ne može, to je završeno. Dobro. Što dobro? Dobro, kako dobro? Kakvo crno dobro? Gledamo ove spiskove, razumeš ti imamo koji što pisao, koji kome daje, koji za koga uzeo ovo koji može da razazna. E pa nećemo, će na prošli sastanak nesam bija, ali tang, ovaj put tu nema da mi uteknete krila da imate. Razumeš ti? Turnik, sreda, četvrtak, nedelja, vrtite, nema, razumeš ti, samo da ne bi došao na sastanak. Evo, krećete, ovaj put tu sam, ima da se razazna sve kako i što je. Deponija ne može tamo da bidne. Uzniku. Pa,
će go uzmem, nego tebe će ti ga ostavim sigurno, a? Uzdi go. Ti pitam guzicu pa. Će go uzmem, što? Tolike projekte otišli, razumeš ti sve, ali ima da ga uzmem u sušicu tu, dang, Gdje? dang. Gdje će da go turiš? Što da će go Da turim? nećeš možda u centar. U centar nego što? Dang, deponija, dang, centar, dang, most, dang, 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 dang. Dobro, neka bude u sušicu. Sušicu deponija. Most kod most. Neka bude. Neka bude tu. Daj prva popijeva, dang, dang, da zalijemo tu nego šta, vrati se deponiju u sušicu. Hvala. Sretno za...